Jer jedna ružna stvar ti se desila u Brazilu. Dobro, i crteni film smo napravili. Pozdrav još jednom, još jedna epizoda na YouTube kanalu Alesto. Ovog puta jedan od najtrofejnijih srpskih sportista uopšte, jedan od onih koji je učestvovao na brojnim olimpijskim igrama, čovjek koji je uvek interesantan, zanimljiv i koji je uspeo da nekako pomiri, ako je to moguće tako reći, i uspeh, ali i ostale delove života. Mnogo prijatelja, mnogo iskustava, Aleksandar Karakašević. Zahvalnost pre svega Merkur X Tipu, bez kojeg ovaj podcast ne bi ni počeo, i naravno tehničkom sponzoru Gigatronu. Sale, na ti ćemo ako ne zameriš. Zovem te pre, ne znam, 10-15 dana, da li možemo da uradimo razgovor, ti mi kažeš, e, imam neki turnir da odigram u Sloveniji i Hrvatskoj, pa moguće da igraš i dalje? Pa dve godine sam pauzirao. S raznoraznim povredama i sa raznoraznim glupostima. A ne planiram da igram, naravno. Planiram da odigram prvenstvo Evrope, ali dalje smatram da u dublu i u mešovitom dublu imam velike šanse za medalju. A pre 30 godina sam nastupio prvi put u Stuttgartu, ovog puta ću da završim karijeru u Minhenu, tako da sve to nekako povezam. Znači da zaokružiš? Baš tako. Tri decenije? Pa tri decenije u A selekciji. A čekaj, koliko igraš stoni tenis? Stoni tenis igram već 40 godina. A kaži mi jednu stvar. Neću te pitati kad misliš da završiš. Ne, završavam sigurno. Znači, da sam Ma ne, to ne boj. Koliko evo, si puta rekao? Evo, ovako, evo javno ovako. Znači, igram prvenstvo Evrope, ako budem zdrav, daj Bože da budem zdrav, i opraštam se na 27. ili 28. oktobra u Beogradu, gde neću igrati, doći ću u odelu, specijalno, da primim od samog sebe, od saveza, da primim neku plaketu. I to je to što se stonog tenisa tiče, međunarodnog i sve toga. Ne kažem da neću uvatiti reket nikad više, jer ja stoni tenis volim. Ali više ni jedno međunarodno prvenstvo u životu, ni jedan turnir međunarodni neću odigrati. Kada kažeš to, reket i zadovoljstva, i dalje gore na 11. aprilu, tako? I dalje te izazivaju amateri? Pa dobro, oni pokušavaju. Ja volim da igram s rekreativcima, ali s rekreativcima s kojima ja volim da igram. Ima rekreativaca. Pa ne, ima rekreativaca koji su dosadni. Da. I koji samim pristupom i prilazom te naprave da se osjećaš ružno. Ajde igram, ajde igram. Ne, neću da igram. Mislim, evo, uzmeš loptu, odeš, odigraš s Pixijem futbol, čim odigraš, dođeš, igraš sa mnom stoni tenis. Ili s Jankom Tisarovićem tenis. Jer ljudi, tako, igraš pored njega ceo život i on misli sad to on tu pripada i on to... Ne, nije tako. Ja volim da igram sa kreticijom ceo život i ja mislim da je to meni pomoglo dosta u karijeri, ta igra sa kreticijom, tu svašta probaš, puno fore, uvek si koncentrisan, tako da ima tu i dobrih stvari, ali kažem, igram sa kreticijima s kojima volim da igram, inače ovako ne. Da li im dalje daješ prednost? Pa uvek. 9-10 fore, to je još uvek neka granica sa svim rekreativcima. Ali jedan od rekreativaca s kojima si igrao je i otac Janka Tipsarević, je li tako? Da, ne, s Pajom sam igrao tenis. A da, tenis, ja da. I Paja smo igrali tenis, ne stoni tenis, tako da i tu me je naravno slago i prevario maksimalno. Da li je to ta priča, molim te, da li je to ta priča iz bazena? Naravno, 92. treće, sećam se, osvojio sam međunarodno prvenstvo u Makedoniji i bila ozbiljna nagrada u to vreme, pogotovo kakva je bila situacija u Jugoslaviji. I ja se vratio i ja to nešto spajam i jajem u večeru, u ručak. Mislim čak da je bilo u 10 maraka. Tad je maltene bila profesorska plata 10 maraka. I ajde, međutim Paja s njegovim lažima i prevarama. Svako sudi na svojoj polovini, to je glavna rečenica. I naravno njemu je svaka moja koja je bila blizu linije bila out. A ja nisam smio da se svađam jer još uvijek sam išao u školu, a Paja mi je bio profesor fizičkog, morao sam da prećutim šta će. Tako da sam izgubio knap, ali sam izgubio. Sa Jankom si, dakle, prilično dugo i mnogo ljudi si upoznao u tom svetu sporta. Janka također dugo poznaješ, išao si u školu sa nekim sportistima. Mnogo ljudi si upoznao. Koja je osoba, na primjer, koja je na tebe ostavila najjači utisak u tom nekom takmičarskom duhu? Pa sad, ja kad bih govorio profesionalno, recimo, moj kum, Ivan Nikčević, ja nisam upoznao većeg profesionalca u životu što se sporta tiče i pristupa sportu. Ja iskreno sad kad bih birao, moje dete bi bio kao on što se tiče sporta. To je neverovatno koliko je on profesionalan, kakav... Sve to zajedno, to je meni nestvarno. Sada ne kažem Đoković, naravno svaka čast i vrhunski rezultati, ali
Znači, to je jedan pravi sportista na koga svako može da se ugleda i ako želiš da postaneš stvarno vrhunski sportista, to je baš on. Upoznao sam naravno mnogo njih i družim se sa mnogo njih i sve je to okej, ali evo dao sam primjer baš čovjeka za koga stvarno smatram da je baš vrhunski sportista. Koji dalje igra? Pa i on je isto, već na petu godinu, pošto svaki dan mi kuka, i on je isto tu na ivici, hoće, neće, ali... Dobro igra. On igra odlično. Da. Dobro igra. Mislim, je toliko spreman da on može da igra još uvijek. I mislim da čak nešto i pokušavaju da ga zadrže u klubu, ako se ne varam. Mislim, dosta je i onda je njegova neki cilj da postane prvo pomoćni trener, pa neki trener i ostao bi kao trener u Španiji, što je po meni okej. A s druge strane, tako stalno meni kažu ti još igraš, pa rekao ljudi, gdje ja mogu da zaradim pare ako ne igram? Ja samo tu još uvijek mogu da zaradim pare. Ja da imam neke druge mogućnosti, naravno imaš, moraš počneš pa da reskiraš, pa ovako je najslađe. Ja ne igram tako po 3 mjeseca, nazovu me ljudi, kad bi odigrao polu sezonu u Španiji, rekao što ne bi odigrao. Ako će dobro da plate, nama je super. A bilo je situacija, kada pričamo o novcu, bilo je situacija kad si imao i pristojan novac, možda čak i malo veći novac, ali bilo je situacija kada nisi imao ništa. Pa da, to je bilo ono vreme u Jugoslaviji, ono je bio pakao, ono, ti dogovoriš, mislim, ja sada ispričam priču koju vjerojatno niko ne zna. Ja sam 97. godine, kad sam pobedio olimpijskog prvaka, dobio fantastičnu ponudu u Nemačkoj. I zove moj klub, tad sam igrao u Voždovcu, gdje sam imao na papiru basnosnovni ugovor. 200, naslov u novinama je bio na zadnjoj strani Karakašević za 250.000 maraka u Voždovcu. Mislim, taksista me vozi pa me ne prepoznaje pa priča i čovjek ne može da vjeruje da neki stonotricer dobije te pare. To je naravno bio stan, kola, plus ovo, plus ovo. Međutim, ja nazovem klub posle godinu dana i pitam, dobio sam jako dobru ponudu, da li da ostajem ili da idem. Ne, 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 sve će biti u redu. Naravno, te godine sam odigrao skroz za džabe i sljedeće godine nisam mogao da odem u Nemačku, nisam imao ponudu. Pa sam ostao 2 jako lepe godine uz Dinu, ne mogu da kažem. I tek onda, posle 3 godine sam otišao u Nemačku. Da sam otišao te 97. ko zna gdje bi ja bio i kako bi ja igrao stoni tenis. Jer to je bio tačno taj neki prelaz 22 do 25, gdje se mnogo toga može da se iskristališe, a i da ne mogu da kažem. Mislim, ja sam prezadovoljan svojom karijerom, sve usput kako ide je odlično. Tako da to je to. A koliki su ugovori sada u stonom tenisu? To je... Sad recimo, evo, kazat ću koliko imaju Kinezi u Kini kad igraju ligu koja traje 2 mjeseca, niko nije ispod, od ovih najboljih Kineza, niko nije ispod 1.800.000 do 2.000.000. Znači, stvarno? Po sezoni. To su čak prelasci se plaćaju po 1.000.000, 2 da pređe iz kluba u klub, ali to je Kina i to oni, to je njihov nacionalni sport i to je tako. Kod nas ugovori recimo od 500-600.000 godišnje za klub do 30.000, mislim, što se tiče, zavisi koliko vrediš i kakav si. Pričamo o Evropi. Pa o Evropi, da, o tim najboljim igračima, znači Samsonovi, ti, oni su do 500 do 600, zagovorim klubski, ne govorim o sponzorima, gdje ima još naravno dodatnih i bonusa i para. I to je nas izvlačilo, u stvari, te firme s kojima smo imali ugovore te strane. Kaži mi, kada si počinjao da igraš tenis, dobio si prva stvar koju sam negde video, da je za tvoj 3. ili 4. rođendan si dobio 40 reketa. Samo rekete, da. Evo, drugari moji s kojima se družim, koji su malo stariji od mene, oni svi mene sećaju iz peska da kopam mjesto lopaticom reketom. Ali to je stvarno, mislim, ja volim stoni tenis, ali mnogo više volim reket nego stoni tenis. Ja sam zaljubio reket. Ja stvarno sam sa 6 godina već znao da zalepim gume na reket, što ja neki igrači sad za 20 ne znaju. A ti si nekako, nekako sam vidio i perfekcionista. Mora sve da bude pod konac. Pod konac. Ja i da je čisti, da je uredan, sve, i da nigde nije ogreban. Čim je ogreban, njega slomim. Jel da? Da bi prešao na drugi, jer znam da s tim nikada neće više igrati. Ta, dobro, to su neke stvari koje su malo i glupe, ali ima tu nekih stvari što mi je otac usadio, te neke gluposti. Tvoj reket, to je najvažnije. To nije toliko važno. Ja sam stalno menjao dok sam bio mali. Međutim, koliko sam se toga naslušao, posle mi je bilo jako teško da promenim reket, baš zbog toga što... Jer taj reket, naš reket je ipak od drveta. I nijedan nije isti, to je problem. Naš svaki reket je malo drugačiji. I svaka guma je malo drugačija, to sve zajedno nije lako, ali opet s druge strane, kad navikneš da menjaš, mnogo ti bude lakše. Evo Kalinić, recimo, to je tipičan primjer, kupio je Gold Cup reket u trafici 71. i završio je karijeru s tim istim drvetom. Samo je gumu menio. Ilini Lupulesku su ukrali reket, pa nije mogao se vratiti. 3 godine nije mogao se vratiti. Vratio se posle 3 godine, to se ja sećam, pošto smo igrali zajedno tada u Partizanu. Da, ali dobro, to su ti neki, prvo i reket je specifičan i drugačiji od svih ostalih, pa je teško naći, ali to je samo glava, to nema veze. Koliko sam ja puta Kalinić uzme da promeni reket i promeni, igra super na treningu, izgubi prvu partiju i odmah se vraća na stari. Rekao, Kale, slomi ga, bre. Slomi taj reket, nećeš razmišljati više o njemu, bit će ti lakše.
I verovatno bi igrao i bolje da je promenio, ali ne možeš to jednostavno u glavi tako kako jeste i ne možeš promeniti. Kada si igrao na olimpijskim igrama, imao si mnogo dakle, nastupa na tim velikim takmičenjima. Reci mi, razlika između olimpijskih igara i ostalih takmičenja? Pa iskreno, sad kad bi gledao stoni tenis, ja, kad bi me pitali šta bi više volio da budeš olimpijski prvak ili svjetski prvak, ja bi više volio svjetski prvak. Zašto? Pa mnogo je teže biti svjetski prvak samim tim što igra šest Kineza, šest Koreanaca, šest Japanaca, gdje mi u stonom tenisu imamo, evo da uporedim sa tenisom, znači ti imaš jednog Nadala, Federera i Đokovića. I to su tri igrača. Ti u Kini imaš šest Đokovića. Ne možeš ti ja kažeš ovaj bolje od ovoga, jer su svi isti i svi su jako, jako dobri. Tako da bi bio prvak sveta, to je mnogo teže. A opet, s druge strane, olimpijski igre su svake četiri godine, samim tim je i veći pritisak na tebi. Tako da... Pitam te za olimpijske igre, između ostalog, zato što je trebalo da igraš i planirao si da igraš na prošlim olimpijskim igram u Tokiju. Da budem iskren, jako mi je žao. Prvo što bi bila šeste. Malo njih ima šest, ja mislim samo Topić i Jasna Šekarić. Ali mi je mnogo više žao što nisam igrao 2000. godine Sidney, koji sam preskočio jedini. Jer tu sam em igrao jako dobar stoni tenis, em stvarno za jedan poen i na svetskim i na evropskim kvalifikacijama se ne kvalifikovati je malo bez veze. To mi je žalije, a opet u svoje strane ovo sam teo i čisto da bi napravio neki rekord. Rezultat nisam sigurno očekio. Zašto nisi igrao? Pa, tri dana pred prvenstvom Evrope mi je skočio nešto pritisak. Krenuo sam na neke preglede, mada sam 10 dana pre toga radio sve preglede na DIF-u i prošao sve testove. Međutim, ispostavilo se da baš nije nešto dobro. I onda sam i dva stenta morao da stavim, tako da sam taj Tokio preskočio zbog srčanih problema. Ali nekako je srčanost bila oduvek tvoja karakteristika? Pa ne mogu kažem srčano. Ja sve radim srcem i sve radim onako, što se kaže, punim plućima. I ja to, tak, bilo šta da uzmem klikere da igram, ja ću tako da igram. Znači, to je jednostavno jače od mene. Ali to je ta želja za pobedom što imaš od rođenja. I ako to nemaš, jako teško možeš da budeš vrhunski sportista, da nemaš taj moment da pokidaš u bilo čemu, ali da ne izgubiš. Nekako si taj odnos prema sportu možda izgradio protiv najčvršćih momaka tog doba, u Pikadu, je li tako? Uf, to je bilo, dobro. Pričam, ja, naravno, o Zemunu u 90-ih. O Zemunu 90-ih, dobro. Ja ne mogu da kažem, ja sam imao prelepo detinjstvo što se tog dela tiče. Bio sam bukvalno sa svih strana zaštićen kao beli medved. I svi, zato što sam bio sportista, su me tako i gledali. I nikad ni jedan problem nisam u životu imao u Zemunu. Čak je dosta njih bilo tu i mojih jako dobrih drugara s kojima sam provao detinjstvo. I što se tog dela tiče, tu jako dobro možeš i šlifuješ i tu jako možeš dobro neke stvari da naučiš. I onda kad dođeš sad u ove godine kao što sam ja i onda kad ti dođe neko i krene s nekom pričom koja ne pije voda od prvog momenta, onda samo kažeš, dečko, ipak sam ja prošao u zemunsku školu, to je to. Pročitaš ga odmah. A igrao si dakle Pikado protiv momaka za koje se kaže da nisu baš pohađali školu redom. Pa dobro, ja sam imao prilike zato što i ja nisam pohađao školu redovno. Ja sam posle osnovne škole upisao samo školu i posle 2 mjeseca sam shvatio koliko želim se bavim vrhunskim sportom da će se morati vanredno da završim. Jer jednostavno stoni tenis da bi se igrao na nekom visokom nivou bez 5 sati tada i sada bez jedno 7 sati treninga nema šanse. Dnevno. Tako da ja sam se opredelio u tom momentu za stoni tenis. Tako da sam i ja imao jako puno vremena, tako da smo bili ono, što se kaže, maltene kao braća. Ali nisi im dozvoljavao da te pobede? Ne. Pa gde da pobede? Ko da pobede? Pa kak? Pa to bi Lijar i Pikado. Pa to sam bio doktor kad sam bio mali. Igraš li sad? Pa sad sam uzeo štab za bilijar posle 20 godina, baš sam razmišljao, a to mi je nekako, kroz život mi je želja bila da imam kući kad završim sve, kad završim kraj, da imam jedan sto za bilijar. To ću da nekako sprovedem u delo, jer bilijar stvarno volim. Pikado isto nisam igrao 100 godina, ali moram da kažem da sam bio jako dobar. Da li ti je prednost u životu to što si levorok? Da li misliš da bi napravio neke stvari da si dešnjak? Pa koliko sam ja bio nezgodan drugima, toliko si imao igrača koji su voljeli da igraju protiv levorukih igrača, tako da ne mogu kažem, prednost je dubla recimo i svega toga, ali opet s druge strane, mada kažu da mi drugačije malo i razmišljamo kad se što se sporta tiče i da, ali ne znam,
Bog mi jednostavno dao tu ruku tako kako jeste i to me je spasilo kroz karijeru, vjerojatno. Jer ja nisam puno trenirao, ali to kad kažem nisam puno trenirao, to stalno ljudi misle kao ovaj nije ništa trenirao. Ne, ja sam jako puno igrao stoni tenis. Ja nisam trenirao možda to što je trebalo se trenirati, te neke silne vežbe. Ja se sjećam odam na pripreme reprezentacije prvi put u životu kadetski, s 13 godina. I dođem tamo i trener kaže neku vežbu, ja u životu nisam, ja sam više trčao kaznenih krugova oko sale nego što sam igrao. Jer ja ništa nisam znao, ja sam samouk, ja sam sam, mene je otac pogledao 5 puta kako igram do moje neke 13-14 godine, pošto i on igrao do tada. Tako da ja sam sve to sam, gledao, voleo, naravno, i zato sam i bio nezgodan, pogotovo za Azijate, jer sam igrao skroz drugačije od ostalih. A dešavalo ti se, kada govoriš o tome da si igrao tenis, dešavalo ti se da ostaneš u gradu do ono, sviće, ljudi kreću na posao, ti se vraćaš, ali ipak u 10 si na treningu, znači 2-3 sata spavanja pa na trening. Ja sam voleo kafanu, to stoji, noćni život. Nisam pio, ko što svi priča sam pio, nisam pio, išao sam. Ali isto tako, ja nikada u životu nisam išao u kafanu pred neki važan turnir, pred prvenstvo sveta, pred prvenstvo Evrope. Ne, to je 2-3 mjeseca ranije, naravno odeš nekad u kafanu. Pa sa 20 godina, jer ti teško da odeš u kafanu da 4 deš na trening, 10 pa nije. I to nije nikakav problem, ali treba otići na trening i treba otrenirati posle te noći. A sad to kod nas je napravila neka ozbiljna fama. Moj najveći porok u životu je pušenje. I ja stojim iza toga da ja pušim i sad radim. Cijela familija me puši, i otac mi puši, isto se bavio sportom i svi. Ti čim zapališ cigaru u Nemačkoj, ti si odmah alkoholičar, kockar, kakav probisvet ili to njima neshvatljivo. Meni to nije tako i ja stvarno nikad nisam tako baš, sad ne znam, bančio, pogotovo pred turnire daleko od toga. Ja sam se jako dobro spremao. I čak što sam imao i tremu, ono, pa ne spavam po 2-3 noći pred važan meč. Stvarno? Ti? Pa naravno. Uj. Pa to je, eto, recimo, Grujić i ja. Grujić, recimo, igra finale prvenstva Evrope juniorskog. U 4 popodne i ode na ručak i vrati se u sobu i igra finale za 3 sata i čovjek zaspi i spava sat i po vremena. Ja gledam u čovjeka, ja ni ne igram. Ja nervozan, ja gledam u njega, ja ne mogu spava. Pa koliko puta pred neko finale prvenstva Evrope ili nešto, se vrtiš celu noć po sobi, tumbaš po glavi, kako, šta, pa. To je sasvim normalno. Prolaziš poene kroz glavu? Pa kako ne. Kako ne, pa razmišljaš. Pa evo recimo, to mi je ono najžalija partija u životu, taj meč sa Hong Kongom na olimpijskim igrama u Atini. Kao da sam znao da ćemo da igramo baš protiv njih četvrt finale. Nije se zvao žreb, nije znao ništa. Ja sam, i Boba i ja smo trenirali svaki dan za njih. I na kraju stvarno u žrebu igramo s njim. I za poen 2 desi se što se desi, ne prođemo polufinale, da bi vjerojatno igrali odmah i finale. Recimo, to mi je najteži poraz. Tu recimo, posle tog turnira ja nisam spavao 3 mjeseca, nisam mogao zaspim dok ne svane. Sanjao sam svaki put iste poene, iste ljude, sve isto. I dešava se da sediš kod druga... Sve si pročitao. Lepo si se spremio. Malo sam štutkao. Sedim tako, pričamo nešto, već je prošlo jedno 2 mjeseca i sedim, slušam kako čujem ping-pong lopticu i ne verujem da čujem lopticu. I sad ja i nastavljaju svi da pričaju, ali ja čujem lopticu sve vreme. Pa rekao, nemoguće sada da jedini ja čujem lopticu, ali ne smijem da kažem, misli da sam lud. I odlazimo mi od njega nešto, silazim iz stepenice, vidim 2 klinice unose 100 za stoni tenis. I ja, i rekao, dobro, pa rekao, jeste vi čuli lopticu? Pa jesmo. Pa rekao, šta ćutite, šta ne govorite? Mislio sam da sam poludeo. Još ovaj kaže, evo vam ga Karakašica, došao sa olimpijskih igara, kaže, ovo dvojica pogleda, kaže, a, važi, nastaje dalje. Jesu te prepoznavali ljudi na ulici? I u jedno vrijeme si bio jako popularan, poznat, mislim, popularan, pa, poznat. Čitao sam i to, da malo, da te termine mi malo mešamo i da. Zaista ne možemo da se merimo sa popularnošću kao poznat si, popularan si. To ovde i, na primjer, u Americi, to nemaš se meri. Pa nemaš. Ili, ne znam, u tim nekim velikim... Ne kažem ja smo mi mala zemlja, ali u nekim velikim društvima i tako dalje. Pa dobro, znaš šta, sad onako da me na ulici poznavalo, ono presigurno. Znali su nas, bili smo mi popularni jer smo igrali non stop na televiziji, bila nam i ozbiljna reprezentacija i sve to bilo drugačije, pogotovo pre 20 godina, 30. Dok je išlo Lupolesku igru Primorac, mi smo mnogo bili više na televiziji nego tenis. To naravno ide i s rezultatima, ne možeš to da osporiš. Ko ima bolje rezultate, taj se i prati, naravno. Ali meni je mnogo bolja ova varijanta da me ne znaju dok ne kažem ime, a kad kažem ime da me svi znaju. Tako da je to okej. A malo ti pomaže i to specifično prezime, a pomaže ti i to što je otac ostavio nasleđe. Sigurno, pa dobro. 40 i... ne 40, nego sad već 50 godina je Karakašević u nekoj reprezentaciji u stonom tenisu.
I sad za 10 godina još jedan ako dođe, to je to. Vratit ćemo se na tog još jednog, ali zbog jednog Karakaševića, drugi Karakašević nije bio na jednom turniru. Da, 93. godine sam izgubio četvrt finale prvenstva Jugoslavije i direktno nisam bio pozvao u reprezentaciju i 95. nije te da me stavio u ekipu. Tvoj otac koji je bio selektor? A moj otac nije te da me stavio u ekipu. Mislim, bio sam četvrti, ali nije te da me stavio u četvrt finale zato što mi je otac i to je po meni bila velika greška. Jer ja mislim da bi ja imao šanse tu treću da dobijem, možda bi bili čak i u polufinalu prvenstva sveta. Ne kažem ja daleko od toga, Grujić je u tom trenutku bio bolji od mene, ali sa tim igračem baš se ispostavilo da posle toga ni pre toga nikad nisam izgubio život. Jeste se zamirili zbog toga? Nikad, nikad. Mogao sam ja da se zamirim još mnogo puta i 2000. godine su me izbacili iz reprezentacije jer sam otišao u Nemačku da potpišem neki ugovor sa Oxenhausenom, pa su onda teli da mi pokažu silu kako su oni bitni, pa su mi tu isključili, nebitno. Ali ja bih razumeo da sam ja rekao ja neću da treniram, nego sam otišao u najbolji klub u Evropi da potpišem ugovor, pa smo izbacili zbog jednog dana. I pa i te olimpijske igre 2000. godine, tu u tom trenutku smo Grujić i ja bili broj jedan dubl na svetu. I samo su rekli Grujić, Lupolevsko igre dubl, ja više reč nisam rekao, nisam zucnuo. A imao sam velikih razloga da se bunim i mogao se bunim. Ali jedno sam smatrao da je Lupolevsko stariji, osvojio je mnogo više medalja od mene, pogotovo u tom trenutku, on zaslužuje i nek ide. Ali tad smo Boba i ja stvarno bili najbolji dubl sveta. Kada pričamo o tom najmlađem Karakaševiću, ja sam pre nekoliko godina video kako ti i on igrate stoni tenis i on je bio toliko mali da si ga ti stavio da stoji na stolu. On je toliki, on ne može da ni da vidi otprilike malo iznad stola. Kakav je sada? Da li je porasto, da li igra stoni tenis? Još uvek je mali i trenira, ali ja kao otac bih volio da on ne igra stoni tenis. Zašto? Jer smatram da je on, jeste sportski tip i može se baviti sportom, pa zato što prvo ja sam gotov opet ću biti cijel život u sali, što baš nešto ne želim sam sebi. A drugo, pa ne znam, meni stoni tenis iz godine u godinu tone, ne samo kod nas, nego u cijeloj Evropi mi je nekako stoni tenis i stagnira i sve nekako manje praćen. Sreća moja, imao sam priliku u životu da budem i na pripremama sa Šurbekom i Stipančićem i sa svojim ocem, pa znam koliko su oni tad bili veliki i popularni, pa posle Kalinić, pa Primorac, pa Lupulesko, pa sam ja to i doživio, pa znam šta je bio stoni tenis, pa nekako na tome se i ja i držim još uvek, ali jako smo potonuli kao sport i ne samo u Srbiji, nego inače stoni tenis je, ako se nešto drastično promeni, ja se bojim jako za celu Evropu da će to da samo se ugasi i da ostane Azija kao u nekim sportovima. A da li misliš kada bi se vratilo neko staro pravilo sa lopticama koje su ranije bile da bi to pomoglo? Pa dobro, to je bilo, mislim, drugačije je bio stoni tenis. S tom starom loptom je bilo mnogo više rotacije i meni je stoni tenis sport gde se ljudi nadigravaju, gde ti njega treba prevariš sa rotacijom, da li ima puno rotacije, da li nema rotacije. To se sad sve izgubilo i sad je sve došlo do neke snage gde ljudi udaraju sve snage i sve pada. Ima par igrača koji ne promašaju bukvalno. A da bi se stoni tenis malo onako prilagodio televiziji, pre svega, jedino rešenje po meni je da se podigne mreža 2 cm. Stvarno? Onda bi to lopta morala da ima luk, morala bi da ide malo više, ne bi mogla se zabija baš tako kao što se zabije i dobilo bi na toj nekoj draži, kao nekad Šurbek i sekreten kad ceo Spence gleda kako oni vraćaju. A to sad ide bubu, ni ne stigneš da digneš ruku, tako da... A gde je bila tvoja prednost? Upravo u tome što si drugačije razmišljao ili što si drugačije udarao lopticu ili možda jedno i drugo? Gde si vidio tu svoju prednost? I negde sam pročitao da se nisi ti mnogo kretao, da nisi ono... ne znam... Ali sam sve stizao. E, da, kako? Pa dobro, to kad imaš to predviđanje, tu percepciju, dobro, gde će lopta, to je jedna jako velika stvar i vrlo bitna stvar u svim sportovima s reketom, naravno. Kako Rodman skoči svaki put, pa baš on uzme loptu. Pa zato što zna otprilike gde će, tako i imaš igrača koji znaju gde će lopta doći. Ta sledeća, što je jako važno. S druge strane, ja pošto sam bio tako samouk, ja sam sve to probao, nešto te vraćanja serve, što mi je na kraju i pomoglo i u mešovitim dublovima i dublovima jako, pošto sam drugačije vraćao od ostalih. A zašto imam backhand najbolji, jedan od najboljih, da kažem,
To je zato što me mrzelo da treniram puno. Da. Mene su terali da igramo kao cijelo sto forehandom, trči, ne. Ja sam uprostio i onda je to tako krenulo. Pojednostavio si malo. Možda i to uticalo na tvoju dugovečnost? Pa jeste. Kako nije, ja i dan danas ja igram, jako se malo umaram. Mm-hmm. Evo sad, pošto imam svih ovih problema, to sam već rekao, ja igram s onim satom, ono, merim puls dok igram. Aha. I tako gledam, ono, bez veze. Ja se mnogo više umorim da prošetam od moje kuće do Zemona centra nego kada odigram jedan meč. Bar po pulsu, jer to je toliko već sve onako postalo urođeno i toliko automatski da ti se tu ni ne umaraš. Zemun je sinonim za tebe i za tvoje odrastanje i za tvoj život. I stvarno praviš razliku između Zemuna i Beograda. Ja sam inače odrastao u Tršćanskoj ulici. A pa to tu. Da, ali sam posle prešao na Novi Beograd i... A to je isto Zemun. I Novi Beograd je isto Zemun. Sve što je do svoje strane je Zemun. Dobro, dobro. I za Zemun kažeš da je specifično da se svi znaju. Pa jeste drugačije, mada više nije. Sad više nije ni Zemun ko što je bio, ali ono do pre 15. godina em smo se svi znali. Pa ja kad dođem na Lido, recimo, mm-hmm. ja kad siđem s onog skele do špica dok dođem, ja 3 sata provedem rukujući se i pričajući s nekim. I to je po meni draž bila celog tog Zemuna, jer smo svi bili nekako zajedno. I mi kad smo bili mali, mi smo se svi okupljali na Gardašu. Bilo je po nas 5 da se skupi, svaki dan sedimo tamo, kako da se ne znam. Tako da je drugačije, ali dobro, mi smo Austro-Ugarska. Znači tu pravimo isto razliku, a? Dobro, dobro, dobro. Evo kaže Dragan Jovanović, je vidite tamo preko puta, pa tamo ima i piva. Kad je to bilo? Družiš se sa ljudima iz različitih oblasti. Jeste. I pričaš o svemu. Mislim, nekako si čovjek koji ono, sve te interese, čini mi se. Da. I volim. Nisam baš nešto da sve znam, ali volim da se raspravljam i volim da komentarišem sve. Volim. Da, sve u zove posljednje vreme se baš družim. Sad sam ga spomenuo, Dragan Jovanović, pošto on isto voli stoni tenis, ono obožava to, tako dođe tamo igra s nama. Svašta nešto može da naučiš ljudi. Ne samo od njega, družim se ja baš sa dosta njih tih iz umetnosti. Raznih glumaca i s njima mi je nekako najlepše. Ja obožavam film inače kao film. Tu svašta. Momčilović, recimo, režiser mi je jedan od najboljih drugara. Miloš Samolov. I vas dvojicu je spojila ljubav ka stonom tenisu? Da, pa tako smo se upoznali. Ali jako puno ljudi voli taj stoni tenis, ali nikako da ga proguramo malo da to krene. Moraš nešto da uradiš na tome? Moram. Evo, to mi je sad cilj ove 4 godine. Mm-hmm. Još, pošto sam izabran ponovo za predsjednika Saveza, da još ove 4 godine nekako probam malo to da pomerim sa mrtve tačke. Ima tu raznorazite, ali treba nam rezultat. Ja očekujem od ovih devojčica da će da se malo trgnu, jer one imaju veliku šansu, bar na evropskom nivou. Imamo levajice od koga isto očekujemo velike rezultate. Da li postoji neki centar u Srbiji gde postoji malo talentovanijih i gde se malo bolje radi nego u drugim centrima? Pa naš najveći problem stonog tenisa je što su se ti centri koji su nekad bili malte ne ugasili. Evo sad pokušavaju da vrate čok u sentu, ali to jednostavno nije ni moguće. Jer ti pre 30-40 godina prvi razred u čoki upiše 120 dece, sad ih upiše 5. Jako je teško naći ta čoka, imala vrhunsku žensku ekipu, senta. A tu sad sve hoćeš da uvezeš nekog možda? To mi je cilj. Sad da razmišljam da uvezem 3 Kineza i 3 Kineskinje, šalim se. Ne, za početak bi bilo lepo da stvarno, ako već imamo priliku da dovedemo jednu Kinezu, jednu Kineskinju i da ojačamo naše reprezentacije, jer nismo mi jedini koji to rade. Jako puno zemalja Evrope ima te Azijate i osvajaju ljudi medalje. A nama je jako teško, jer mi imamo malo igrača od kojih možemo da očekujemo, a im još dođu da igra protiv Kineza, onda nije lako. Da li tebi teže bilo da igraš protiv... Meni je mnogo lakše bilo da igram s Kinezima. Zašto? Pa ne znam. Ne znam, ja sam jako volio da igram s Kinezima. Sa svim, nebitno koji Kinez, da li najbolji na svetu, ali sam uvek volio da igram s Kinezima. Imao sam igru za njih. Baš to nepredvidljivost, oni nikad nisu znali gde je lopta. To je najveći problem sad trenutno evropskog ping-ponga, pošto cijela Evropa trenira kao Kina i hoće da igraju kao Kinezi i da pobede Kinezi, to je nemoguće. U moje vreme, najgore vreme što se mene lično tiče, znači 30 vrhunskih igrača iz Evrope je bilo, ali vrhunskih koji mogu svi da dobiju Kineze. Nas 30-40 igralo, svi smo igrali skroz različiti stoni tenis. Znači, ne možeš da uporediš dvojicu da su slični. E, zato je Kinezima bio problem. A sad su svi kao copy-paste. I onda kineska stane, on
isti udarac jedan drugi, on već to zna što se dešava. A u čemu je njihova prednost? Pa verovatno u 60 miliona registrovanih igrača i u selekciji gde ako ne poslušaš jednu reč si ispao iz reprezentacije, njih 50 čeka tamo. I onda moraš da daš sve od sebe. Znači, ako od nas imaš igrača, evo naša dva glavna igrača, Pete i Jeftović, imaju već po 35 godina i još uvijek su tu zakucani u ekipi po kvalitetu, ne preko veze, nego baš po kvalitetu. Bilo ti je teže da igraš i protiv evropskih igrača, možda i zbog toga što si se nekako osjećao emotivnije u tim mečevima. I negde sam pročitao ili čuo da ti je teže da igraš protiv igrača koji te nerviraju, jer nekako nisi uspao da obuzdaš emocije. Istina? Dobro, imao sam igrača s kojima nisam volao. Prvo nisam ga ni van sporta volao, onda je to još gore. Ali imao sam recimo sa Holandijom, to je uvijek bilo na krvi nož, ne samo ja, nego i Lupulesku. Mi smo baš imali onako neki gadan odnos. To je svaki meč bio na krvi nož. A onda opet Nemci su me nervirali jer su bili onako striktni, oni svoje teraju i sad ja sve što odigram to je super, ali na kraju ipak ja pogrešim i on mi pobedi tu u Beogradu, sam izgubio od ZUS-a, ne znam, mislim sam vodio 8-2, 7-7 na prvenstvu Evrope. Tako da mi se to dešavalo jer Nemci su jedni od retkih koji svoje igraju do posljednjeg poena. Da, ali tebe Nemci obožavaju? Pa verovatno što sam drugačiji od njih. Nije tako to bilo na početku. Na početku ja kad sam tamo došao, baš zbog te cigare i svega toga sam se pojavio. Videli su te, pa, da, nisi ti krio. Igrao sam ja, pa nije, ja sam već tad bio, koliko sam ja, 25 godina, igrao sam Bundesligu prvu i onda ono, posle meča, pre meča, svi su vidjeli, je, onda je bilo hobi. Međutim, neke 2005. 2006. se pojavio neki novinar kojem sam se ja svidio kako igram stoni tenis. I onda na naslovnoj strani tih njihovih stoni teniskih novina izašao Kara de König ili Kralj Karaš. Od tog momenta ostade meni kralj i ja sam kralj u Nemačkoj, evo dan danas. Ozbiljno? Pa bukvalno, da. Je moguće da mediji toliko utiču? Pa izgleda da utiču. Izgleda da utiču, ali samo kod nas je sve to nekako naopačke. Mislim, ne govorim naravno o svima, ali o većini medija. Kod nas ljudi gledaju te pljuno čim nešto ne radiš kako treba, to je nevjerojatno. Ja gledam recimo po tom Mejzu, dečko koji je bio vrhunski igrač i osvojio svašta. On izgubi prvo kolo od mene u danskim novinama, to je naslov normalan, sve normalno. Ovde, kad izgubiš, to je, ne postojiš. Kad ćeš prestati, još igra. Za mene, za olimpijske igre, pa to je pakao. Pa to je užas, to ljudi dođu i kao, pa zašto on još igra? Pa što ne da mlađima? Pa rekao, ljudi, postoji rang lista svetska i postoje kvalifikacije za olimpijske igre. Ko pobedi, taj se kvalifikovao. Ne mogu ja da dam mesto moje nekom drugom. Ne, odeš tamo, pobediš i kvalifikuješ. Ne, zašto on, zašto nije ona i zašto je sebi platio ovaj turnir? A to je samo u našoj dobi, okay, u zemljama u okruženju. To Nemačka, Danska, Švedska, te malo drugačije zemlje, to tamo ne prolazi. Tamo oni veličaju svoje uvek i uvek će ih veličati. Kada govorim o tom odnosu u Nemačkoj, reci mi, dozvolili su ti čak i da ne treniraš, nego da dolaziš samo na meče. To nije baš uobičajeno. To je bio moj uslov. Mislim, meni se malo i posrećilo, jer ja sam godinu dana živio u Nemačkoj, igrao u Oxenhausenu na tom klubu. Sa trenerom nisam mogao naći zajednički jezik nikako. I da li misliš da, pa ovo je malo, pazi, ovo je malo pitanje koje pokušavam da, možda ću pokušati da pređem granicu, možda nije pristojno. Slobodno. Da li misliš da je razlog tome odakle si dolazio? Evo sad ću ja kažem iz mog ugla, možda opet neprikladno, ali ja mislim da je to neka bila ljubomora prema mom ocu. Mm-hmm. I da je to on na nacionalnoj osnovi nije sigurno, ali taj neki momenat Karakašević i trener taj, da ga ne imenujem, mislim da je to mnogo više bilo nego na nacionalnoj osnovi. Tako da, ali nebitno je, meni je on stvarno propastio tu sezonu koja je trebala mi bude odskočna daska i sledeću sam se ja mučio, ali okej, okay, dan pred kraj prelaznog roka, tom nekom klubu je trebao igrač i ja sam rekao pod jednim uslovom da dolazim na mečeve i da ne živim u Nemačkoj. Jer tu gde sam ja živio tih godina dana, to je neko malo mesto od 2000 stanovnika gde ja sam već na kraju počeo pričam sam sa sobom, nisam našao dan sam od sebe. A tebi je potrebno društvo, tebi su Naravno. Potrebni ljudi oko tebe. Tada mi je bilo. E, da imam sad ovu pamet i sve, možda bi ja i sedeo tamo. Ali tada to je bilo nemoguće misije. A u tim godinama kad si bio mlađi, voleo si da izlaziš, da se družiš
i čak su te puštali u neke ekskluzivne klubove samo zahvaljujući popularnosti. Tada je bila, kad si bio klinac, bila je čuvena ta Nana. Ja se sećam, nisam bio malo trener, punoletan. Ulazim u Nano, piše do večer za gospodina Aleksandra Karakašića. Ja kažem, kakav je gospodin, 17 godina sam ja. Tako da, dobro, to su momenti koji, ono, to je verovatno i zbog druženja sa tim raznoraznim ljudima u to vreme. Ali to, pa, ali to se pamti u stvari. To su te neke lepe stvari koje ćeš zapamtiti, ispričati i prepričati. Ja ništa ružno nisam ni zapamtio. A bilo je sigurno jako puno ružnih stvari u to vreme. A bilo je, na primjer, jedna ružna stvar ti se desila u Brazilu. Dobro, i crteni film smo napravili. Jeste, napravili. Napravili smo na Instagramu animaciju i crteni film. Hoćeš da ispričaš za one koji nisu? Pa hoću, ništa. Sedeli smo u hotelu noć, tek završili, osvojili ekipno i dubl. Otvoreno prvenstvo Brazila. Da, i treba da letimo kući tek za dva dana i tamo smo isplanirali da ostanemo malo da vidimo kako izgleda da Rio. Međutim, nama stigne poziv neki anonimni prvo, da će doći da nas otmu. Ja kažem Bobi, kaže Boba, neko se zeza, međutim... Zovu vas u sobu, je li tako, na telefon? I javlja se čovjek i kaže, otećemo. Da. Ili ne, sa recepcije vas zovu? Ne, posle toga nas zovu sa recepcije, kao dobili smo dojavu. Oni su dobili posao. Oni, naravno, isprazne ceo hotel. Nas to je koje godine? 95. Ja mislim da je tada prvi put svirao na Hej Sloveniji posle sankcije. E, tako je bilo. I onda smo, tu ostali u sobi i ono sad sve kao nije jeste. Tad je, imali smo i vođu puta, on je ostao posto da živi u Americi i sve to. Bio je direktor Slobode, jedan od većih sponzora naše reprezentacije tada. I njega nema do 5 ujutru, mi se i njega oteli već. Međutim, on ulazi u sobu, u hotel i kao, pa šta je, kao što ne spavate, jer koliko spavamo, oči nas kidi napoju. Kao, ma vi se zezate. Međutim, on ode u sobu i kad smo mi njemu rekli da to stvarno tako sad i njemu Zorta zove nas kao, je, se vi bojite da dođem jako raz, neko dođi, neko Srbo, opusti se, znam da je lakše kad smo troje. Međutim, već u 6-7 ujutro dođe interventna policija, blokira izlaze, mi u auto i na aerodrom i dva dana na aerodromu, nikad dužih dva dana. A moja jedina želja koju nikad nisam saznao, kako je moja majka saznala posle 15 minuta da nas hoće da otmu. E, to nisam nikako mogao da dogodim. I dan danas ne znam. U to je vreme kada nema interneta, nema mobilnih. Nema. Kako je ona ne mogla znam, da... Ne znam. Ona vas je isto zvala na sobu to večer. Da, ali ja ne znam kako. Ne znam koga je saznala. I ne znam i da li sam pitao i sad kad je pitan, vjerojatno ne zna, ali pojma nema. Ali ona je prva nazvala, kako si ti saznala sada u Riju? Da li je to neko objavio, da li je to neko nestao? Kaži mi šta ste radili dva dana na aerodromu? Šta smo radili? Naučili sve radnje na pamet, jeli, pili i čekali da uđemo u avion, da krenemo kući. Ti si prvi, dakle, kojom je svirana himna Hej Sloveni posle sankcija, ali ti si prvi kome je svirana himna Bože pravde. Jeste, 2005. Ali to nisam ni znao da će desiti. Nego to jednostavno kad smo već postali prvaci Evrope i kad je krenula njena himna, završi se i kreće himna i ja već u startu sam to ja kažem greška. I onda vidim da se diže srpska zastava, trebala je, mislio sam da će se dizati i naravno jugoslovenska šta da. I krene Hej Bože pravde, rekao ljudi, ovo nisam očekivao. Zato što još formalno smo i dalje bili Srbi i Crne Gore. 2005. smo još uvijek formalno bili zajedno, ali Crnogorski stonoteniski savez se odvojio od stonoteniskog. Tako da su oni meni učinili samim tim da ja budem prvi osvajač srpske medalje. Uslugu si pričao. Uslugu. Sada se i dalje igraš stoni tenis, ali interesuje te, kao što sam rekao, i mnoge stvari. Negdje sam vidio da voliš da igraš taj Texas Hold'em poker. Voleo sam da ga igram. Kad se desilo pre? Šta se to desilo? Eto. Za glavo je ubistvo. Ja sam igrao taj Texas Hold'em po 20 sati. Nemoj da pričaš. Bukvalno. Ja to nisam spavao. Ja sam igrao bukvalno dan, noć. I ja i dan danas obožavam da igram karte i obožavam da igram. Međutim, sad ni nemam prilike neke. Ali jednostavno sam jednom trenutku presekao i rekao, dosta, sale, vala, naigrao si se karata za ceo život. Ali stvarno, bukvalno, kad mi je, recimo, tetiva kad mi je pukla. Ja sam ležao prvih 3 mjeseca u Nemačkoj. Ja mi za sam bio 24 sata. No. Ne možeš više ni da spavaš. Plus 5 dana ti se više ni ne spavaš. Šta ćeš? Ja sam igrao po cijel dan. Da ne reklamiram sa te sajtove strane, ali po ceo dan, bukvalno. Znao sam sve igrače s kojim igram. Da li cash, da li ovo, da li ono, sve sam znao. A kad si prestao? Kad se to desilo? Prestao sam kad mi se dete rodilo. Eto, baš tako.
A mislio si, čak si u jednom trenutku razmišljao da se možda i profesionalno tome posvetiš? Ne, pa ja sam imao želju da probam, da. I bio sam ja u Vegasu par puta, te US Open-e smo igrali stalno u Las Vegasu i igrali smo tamo mi, naravno. Puno mojih drugara igra karte i vole poker i sve to. I to je meni super igra i ja jako volim. Volim čak i da gledam poker. Ja volim da gledam kad igraju majstori. Jel da? A znaš, kad vidim da je majstor, pa kad sa 10-2 odigra all-in i dobije, onda mi dođe zlo. Jer ja da odigram nikad ne bi dobio, a on dobio, sad je on majstor, pošto je odigrao all-in sa 10-2 koje niko ne bi odigrao, i onda mu se okrene recimo 2 desetke. To je meni nestvarno. Dakle, ali kada igraš taj Texas Hold'em, ti ne možeš da polomiš reket ko što si lomio dok si igrao. Da, ali možeš polomiš tablet. Jel da? Možeš polomiš tablet, recimo kad se okrene boja petu kartu, a ti držiš ovako laptop ili tablet u ruci. Svašta možeš. Negde si rekao da bi tvoj život mogao da stane u neki film? Pa da sam bio bar jedan puta prvak sveta pa da snimim film ovako, kao prvak Evrope, to mi nije zanimljivo. Jednom da sam bio prvak sveta sa ovim mojim životom, to bi bio ekstra film. Šta bi stavio? Sve. Mene ceo život majka kritikovala što ja na televiziji govorim, istinu onda dođem kući pa ih mutim, lažem, varam to. Kaže, pa gledalo sam na televiziji, kao što mi sad pričaš, što? Ja sve kažem, kako jeste, pa kud puklo da puklo. Dobro, mislim, ja, nije moj život je pre svega bio jako lep. U sve to kad spojim, ja ne, malo stvari bi promenio, je to možda taj odlazak u inostranstvo malo ranije, malo drugačiji pristup samom tom nastupu kad počinje meč i sve to. Šta smo mi imali? Ja da sam imao ovaj YouTube, pa znaš kako bi se ja spremao za igrače? Ja bi cijel dan gledao kako ko igra. Mi nikakvu priliku nismo imali, mi nosimo kao kameru, nas pet igra u isto vreme, sad koji meč ćeš da snimiš? Pa kao ćeš da pogledaš kad upali, nikad nećeš. Ovako ukucaš ime i prezime, vidiš svakog igrača, sve šta mu fali, šta mu ne fali. To je tolika prednost sadašnjih igrača, a opet s druge strane, stolni tenis mnogo slabiji nego što je bio. Bar po meni, u svetu, ne. A da li deca koriste sada te stvari kao prednost ili ne? A ne, to jeste problem. Što recimo, ja se sećam Kalinić, Lupulesku, Grujić, ja završimo meč, odgledamo neki meč tamo na tribini i onda sednemo, pijemo kafu, pa diskutujemo šta je ko igrao, pa malo probaš ovako, pa ti ovaj kaže ovako, pa što nije ovo, pa... I ti samim tim upijaš to. A oni sve privilegije imaju što se tog dela tiče da vide šta i kako je opet. Jednostavno, kad završi trening do sledećeg treninga, 99% njih spakuje reket i ni ne otvori futrolu do sledećeg treninga. Mi smo držali onaj reket u ruci po cijel dan i u sobi. I koliko puta sam ušao u sobu kod Lupuleskova, kad igra neko polufinale ili finale prvenstva Evrope, ja uđem u sobu, on zaspa, drži čovjek ovako spava s reketom. Ja izvedim reket, stavim da ne slomi u toru. To je sasvim normalna stvar. Bar po meni, ako se baviš tim. To jednostavno sad je jako teško objasniti, pored ovih svih telefona i gluposti, nemaju vremena. Ja prvo što bih uradio da se ja pitam, to je bila moja ideja za ovo evropsko prvenstvo, međutim ovdje imamo toliko problema kod te organizacije da ne mogu stignem se. Ja bih uveo da kadeti i juniori nemaju pravo na telefon do 9 uveče. I daš im telefon u 9 do 10 uveče, da pričaju međusobno. Ljudi ne pričaju, ta deca ne pričaju. Svi pilje jedan pored drugog, sedi i šalju jedan drugom neke slike. Izgubilo se sve. A to je meni bilo najlepše da igram juniorsko prvenstvo Evrope, da imam milijardu nekih ljudi s kojima možda pričaš, da se družiš tvoje godište iz različitih zemalja. To ne postoji. Jesi ostao u kontaktu sa nekim? Pa dobro, mi se i dalje srećemo, pošto dosta nas je i ostalo u tim nekim svjetskim federacijama i bordovima i ovako i onako. I... Neki su ostali, neki napreduju, pa su došle neke pozicije u federacijama, kao ti, na primer. Pa dobro, ja sam mu dao u tom bordu, okej. Okay. Samsonov je bio dok se nije desilo sve što se desilo sa Ukrajinom, pošto je on Belorus. Person je isto tu, Blaščik je tu, to je sve ta moja generacija. Person je i trener švedske reprezentacije. Roskov je tu redovno kao trener. Ma ima tu ljudi i svi ti ljudi imaju i dobre ideje i nikom se ne sviđa ovaj način razmišljenja ni te svjetske federacije, ali jednostavno su tako nametnuli da ne može ništa ni da kaže. Dok se ne udruže svi ti bivši istometni primorac isto bori kao lav što se tog dela tiče da se promeni nešto. Ali to mora da stanu ozbiljne zemlje i da to pogura inače ovako. Ja kažem, Evropa je... Ima par igrača za svaka čast, ali to je jako malo. Dobro, ali ti nećeš odustati ove 4 godine? Ne, ja ne odustajem ni posle 4 godine. Ja ću se borim za svetsku federaciju, ono sve tamo, da to malo se...
Imaš neku ideju? Ima raznih ideja, mislim, to što mi svi pričamo. Svi mi znamo šta treba. Ali jednostavno, te stvari koje bi mi menjali, to se ne tiče novca. Znaš, i onda jednostavno, njih to ne interesuje. Kod nas se menjaju gume gde se obrne, odmah milijardu guma se proda pošto su izašle nove gume. Pa se menjaju loptice jer je tu zarada 3 milijarde loptica se napravi odmah novih. Više ne postoji celuloidna. Sad sve ono, puj pike ne važi, idemo druge loptice. I u Svjetskoj federaciji se menjaju sva pravila samo da bi se financije tih firmi samim tim i Svjetske federacije povećavalo. A ja moram da kažem da nagradni fond pre 30 godina je bio veći u stovom tenisu nego sada. Mnogo veći. Sad bukvalno se igra za ništa, turniri koštaju nenormalno puno. Imaš neka pravila sad što su oni uveli to. 3 dana moraš da platiš 3 noći, nevezano da li si izgubio prvo kolo u ponedeljak, ti moraš da platiš do srede. I sad će ti ispu ponedeljak i sad će ti platiti do srede i onda ideš kuću u ponedeljak, bacio si 2 dana. I to su neke stvari koje jednostavno neće funkcionisati. To sad tako funkcioniše jer se ljudi boje, trebaju bodovi iz olimpijske igre, ostalo je malo zbog ovog svega što se desilo. Pa sad svi još putuju, ali ja mislim da za 2-3 godine ako se ovako nastavi neće niko igrati nijedan turnir. Jer ti se jednostavno ne isplati. Evo sad recimo ko je osvojio Sloveniju nije isplatio turnir. Osvojio je manje para nego što je platio smeštaj i kartu. Koliko je bio? Ne znam, jako malo. Zato što su napravili sad te neke klasifikacije po fideri i ne znam šta. Stalno nešto izmišljaju, ali nebitno je. Došlo je 10 igrača iz prvih 50 na taj turnir. I da sad neko igra i osvoji $550. A pre 30 godina smo osvojali za prvo mesto 50.000, $60.000. Kad je $60.000 bilo 5 puta više nego sad. A reci mi jednu stvar. Da li misliš da bi trebalo za tu budućnost tenisa, da li misliš da bi trebalo probati da se stoni tenis uvede i u škole? Da li je to moguće? I druga stvar, mnogo rekreativaca želi da igra stoni tenis. Ja znam, mene je moj pokojni tata igrao stoni tenis i volio je da igra. Ali nemaš ti sad mnogo prilika ti da igraš rekreativno stoni tenis negde po Beogradu. Mislim da imaš Banjica i dalje možda ima neki 100. Ima jako puno. 11. april, stvarno? Ima jako puno. Ima i Zemunska mladost, ima i Crvena zvezda stadion, ima 20 klubova, ima da se igra gde god hoćeš. I znaju ti rekreativci i oni igraju čak. Ali, s druge strane, školski sport bilo bi lepo, ali je jako teško. Sad ti imaš 32 učenika i sad ti u tu salu možda staviš 3 stola. To znači da možeš da igra maksimum njih 12. Šta radi onih 18? To je jedno da imaju posebnu neku malu salu za jedan sto, pa ko hoće da je da igra, to je okej. Okay. Ali ovako sad fizičko vaspitanje, pa sad da staviš 2 stola, njih 8 možeš da igra ukupno, a šta rade 20 i nešto. A sad ja se sjećam, kad smo mi putovali, kad smo bili, svuda je bio negde 100, jeste, 100 za stoni tenis. Jeste. I u vojsci, i u hotelu, i na pripremi, gde god. Pa sad, kad se vratiš sa odmora, minimum 50-60 dece nove dođe da upiše stoni tenis, bar tih prvih mjesec dana, jer svi igraju u hotelu ili napolju. Ali onda, jako je teško baviti se stoni tenisom, jako puno treba se trenira. Nenormalno puno treninga treba, a opet ti se ne vraća kao u nekim drugim sportovima da možeš da zaradi ako si među, ne znam, 100 ili ne znam šta ti u stoni tenisu, da bi zaradio ozbiljne pare kao igrač iz Srbije, ti moraš da boš top 10. Sad. U top 10 na svetu? Pa da bi zaradio, zato što to smo se mi cijel život borili, to je cijel život nepravda. Recimo u nekom trenutku i Grujić i Lupulesku i ja smo imali ugovore s tim nekim raznim nemačkim firmama i Butterfly, ovi, on nije nebitno, Jola. I sad mi dobijemo 6 puta manje nego Nemac koji je slabiji od nas. A tamo je tržište, tamo ima 800.000 registrovanih igrača, a u Srbiji ima 3.000. Ovde se proda 20 mojih reketa, a tamo se proda 100.000, recimo, fair contact reketa. Samim tim njima je u interesu njemu da plate. Donosi mi reket ovaj. Jeste. Ovo je posljednji koji je izašao s mojim imenom profesionalno. U stvari drvo. Znači, na njega se stavlja... Tu staviš gume i to sad tako ti igraš ko ja. To bi bilo dobro. A gume se kupuju posebno? Gume se kupuju posebno, da. Ali meni je ovo više tebi poklon. Mm-hmm. Mogu sam ti ja staviti i gume, ali to... Mene, bolje, da. A reci mi samo još jednu stvar.
Tvoj otac nije preminuo ne tako davno. Kako se sećaš sad njega, kako se osjećaš sad s tim u vezi? Mnogo ljudi je pokazalo poštovanje prema njemu kad se to desilo stvarno. I čovjek koji je značajan ne samo za stoni tenis, nego i za i jugoslovenski i srpski sport. Pa, ja za svog oca mogu da kažem da je najpošteniji sportista bio u državi. I najvredniji, to znamo davno, to što ga ja nisam slušao, to je moj problem. I treba sam ga poslušati neke stvari, s tim što on nije imao taj neki pristup, to je trebalo malo drugačije, pa bi ja možda to i uradio. I mislim, baš to je takav bio da je tako i mnogo brzo otišao. Da je bio malo bezobrazniji, da je mogao malo da... On je sve to nekako držao u sebi i to ga je ubilo. On se u životu nije s nikim zamerio, nije hteo da se zameri. Nuđeno mu je 100 puta da bude i predsjednik Saveza i sve to. On jednostavno ne smatra da to ništa nije za njega, on će svoje... Uz njegovu rečenicu koja je stalno išla, da ja mogu mirno da spavam. A ja, pošto sam u sin, znam da jedno 5 godina nije mirno spavao, jer ga je to jelo iznutra i tako i završio. Šta je trebalo da uradi da bi ti bio drugačiji? Pa dobro, po meni je trebao samo malo ranije da obrati pažnju na mene. Ja sam, stvarno, rekao sam, iz do 13. godine sam sam sa sobom trenirao, imao sam ja trenera, ali nije to bilo to. Da mi je našao samo jednog trenera koji je malo da me ukanališe, jer ja sam bio stvarno ono divlji igrač. Ja sam sve to lepo igrao, ali to nije imalo smisla nikakvog. Baš te vežbe i to. Meni je falilo to, taj neki suvi rad mali. A ja isto smatram da se od malena uči taj suvi rad. Jer ti ako ne treniraš do neke 15-16, teško će sad ti da zapneš kao je sad ću ja... Ne. To se isto uči kao što si sve ostalo uči. Znaš, kažu ti ja sam talent, on imam ruku, okej. Okay. Pa i moj otac je nenormalno talentovan kad je mogao trenirati 10 sati dnevno i da radi skokove na Milutincu 6 sati dnevno, jer je neki tamo u Savezu rekao da je on neperspektivan. On je to pročito i od tog momenta je počeo da trenira 20 sati dnevno da bi im dokazao i za 2 godine bio najjača reprezentacija koja je ikad igrala za Jugoslaviju, Šurbek, Stipančić i on. Tako da i to je jedna vrsta talenta. E sad, isto tako i taj neki trening je isto i može to da se nauči. Sad ja mu zameram jer on ono, bio je on tu, ali on to puštao. Kao ima vremena, malo ranije samo, s nekih 10 godina da mi je našao jednog trenera, to je sigurno znao i ko zna i ko ne zna, i da mi je to nekako usadio, ja mislim da bi to bilo sasvim dovoljno. A šta je trebalo da ga poslušaš? Pa trebalo je da ga poslušam, ta kondicija. Kondicija, ja sam sad svestan svega toga i naravno, jako malo sam radio koliko sam trebao da radim. Ali ta kondicija nije samo zbog fizičke spreme za tim stolom. Ti samom kondicijom i tom nekom bazičnom si... Tebi glava jača. Tebi psiha jača. Tako da je to sve povezano. Sad, to je ta neka stvar koja... To sam ja poslije na kraju... I koliko me nervirao s tim da sam ja... Kad god spomenem, ja namerno još inat, još manje hoću nego što treba. I tu sam pogrešio, naravno. E da mi je sad ova pamet. U ono vreme, znaš kako bi bilo? Da bi bio svjetski prvak? Mislim da bi. Te dve stvari što sam sad rekao, to da me malo ranije samo ovo i da sam ja malo drugačije. E sad baš kažeš biti svjetski prvak, ali da bi bio top 5 i da bi bio tu u tom svjetskom vrhu 10 godina bio bi sigurno. Još jednu stvar samo hoću da te pitam za kraj. Negde sam pročitao da si citirao i da ti se mnogo dopao citat Tanje Bošković. Kad pogodiš u centar, sve ostalo provašiš. Živa istina. Živa, ja sam rekao, je prelep život i ja sam stvarno... Zbog stonog tenisa živio tako kako sam živio i mene stvarno i u svetu jako poštuju, bar u stonoteniskom svetu, nenormalno puno. I drugačiji sam i svi vole da popričaju i svi vole moje mečeve i jako puno pregledam svakog mog meča na bilo kom toj mreži i ja se s tog dela tiče sam prezadovoljan. A opet, s druge strane, da sam ja sad to sve tako, u taj stoni tenis ubacio, svašta bi ja tu propustio u životu. Što ne bi znao ni da postoji. A ovako bar znam da i to postoji. A ovde, znaš kako, kad me pitaju, kao, pa što se tiče karijere, kako bi ti to objasnio? Mogao sam više, ali sam uradio dovoljno.
Hvala ti, Sale. Bio je to razgovor sa Aleksandrom Karakašićem, čovekom koji je mogao da pogodi centar, ali onda ne bismo znali mnoge stvari i ne bismo čuli mnoge savete. Hvala pre svega Merkur X Tipu i naravno Gigatronu. Vidimo se sledećom prilikom i ponovo smo snimali u tržnom centru Rajićeva. Ako budete tu prolazili, moćete vidjeti razne suvenire, između ostalog i Saletov rekit. Pozdravljam vas.